Poštovani pratioci, evo sad već svako može ovo da kažemo, jer sada krećemo, zvanično krećemo, izabrali smo ovaj datum, nedelja. Nedelja, oblačno vreme, sve podsjeća na sreću, odnosno na neke prethodne dane iz ovog vremena. Krećemo sa podcast emisijama, emisije koje će se zvati podcast serijal MVP. Mobilni vojvođanski podcast Iluzija i istine. Nedelja je, evo ovde se nalazimo preko puta gradskog stadiona u Karađorđevom parku, ovde je sve počelo, bar što se mene tiče, na neki način interesantno je, čućete ovu današnju interesantnu priču, pre svega se zahvalimo ljubaznim domaćinima, logično, čim su ljubazni domaćini, to je firma Domaćin, prenoćište i restoran Domaćin, ovde se nalazimo u prijatnom ambijentu, zato i kažemo mobilni podcast, bit će to i naravno emisije i studija Gradskog pres centra, ali evo ovaj serijal započinjemo sa gostom koji to apsolutno zaslužuje, jer kada se vratimo u istoriju još od mog početka, to je već sada daleka praistorija, 1990. godina, televizija Zrenjanin, zatim onda idemo na onaj glas Zrenjanina novine, na čelu sa Duškom Ilićevim koji je bio tada direktor, pa onda kreće Radio Zrenjanin i tako dalje, tako dalje. Tu upoznajem na Radio Zrenjaninu Žileta koji je sada preko puta ovde od mene, on je snimatelj i zaslužen za, u stvari, bit će zaslužen za ovu kompletnu tehničku realizaciju, gospodin Žile Rez Radio, poznati po tome, bio jedan od najslušanijih sigurno radio programa, naravno uz Radio Zrenjanin koji je pre 25 godina bio medijski najslušaniji i po meni jedan od najboljih medija tog vremena. Ali šta je tu je, da krenemo na današnjeg našeg gosta. Sa njime sve krenulo, baš što se mene tiče, prvi intervju na televiziji, na radiju, u novinama, gospodin Tomislav Manojlović. Mogu bi da započnem razgovor sa vama uz onu pesmu koju ćemo kasnije mi u montaži pustiti. Tri put sam video Tita Maršala, a Proleter fudbalski klub je tri puta bio u prvoj ligi, a sa vama na čelu dva puta. Dobrodošli u ovaj podcast, gospodine Manojloviću, nas dakle vežu velike uspomene, a i pre svega Proleter. Zato od Proletera krećemo, jer sa njim je sve počelo. Dobrodošli. Bolje vas našao. Ja bih započeo ovaj naš razgovor sa onim prvim kontaktom sa vama, to je već daleka 78. godina, svetsko prvenstvo u Argentini, Proleter na pripremama, neke tri nedelje na pripremama u Sutomoru, hotel Nikšić. Prvo što sam vas video, kad bio sam naravno sa ocem, dobro, nismo se mi dugo zadržali, pripreme su trajale tri nedelje, a sa ocem sam tada prvi i posljednji put bio zajedno na moru, mi smo izdržali tri dana. On je posle tri dana rekao, mali, dosadno je ovde, idemo kući, to je bilo, sećam se, posle finala Holandija-Argentina. Tako da sam, ipak ta tri dana dobro pamtim, dakle odatle je sve počelo, pamtim pre svega vašu strogoću na plaži. Mi smo se sa nekim crnogorcima tu družili kao klinci, ja sam imao 6 godina, te 78. Vaš sin Nenad, ja i još neka deca, i vi ste onda rekli, momci, da se rasporedite, ovo je reprezentacija Crne Gore, vi ovde ćete biti zrenjaninska, vojvođanska reprezentacija, odnosno reprezentacija Srbije. Već tada ste bili vidoviti na neki način, ali ste bili strogi i mogu da kažem, bilo je zaista jedna napeta utakmica. Da li se sećate možda tih priprema? Da, sećam se tih priprema. Mi smo bili zajedno na plaži u Sutomoru, to što ste vi sve ispričali, to je tako istina. Ja sam se više, kako bih rekao, u sebi zadovoljavao sa vašim nastupom, jer vi ste bili klinci možda prvi put u takvoj situaciji da igrate neku utakmicu. Ja moram da kažem da sam to umirao od straha, koliko mi je bilo, vi nas posmatrate, tu igrači okolo, mi treba da igramo u tom vrelom pesku, ja ne znam kako sam tu izdržao tu utakmicu. Pa ja sam malo više i glumio to, kao i obično, tu neku strogoću, u stvari, mene ko bolje poznaje, sasvim sam ja druga osoba nego što sam predstavljeno. Vi ste igrali, a meni svaka utakmica, bilo ko da igra, a ja sam na strani onoga za kog navijam, moja želja uvijek da pobedi. Tako je bilo i u onoj situaciji. Napravili smo tu raspodjelu da igram protiv Crne Gore, Srbija od Vojvodina, i tu ste vi pokazali neko znanje početničko.
Izgleda tačno, ne znam kako je bio, ali ja, moje zadovoljstvo bilo da vas gledam i da uživam u tome. Ovu priču, ovako na neki način, hronološki, ćemo započeti sa Proleterovim drugim ulaskom u prvu ligu, to je bilo 1973. godine, u vreme bivše velike Jugoslavije. Naravno, svi znamo kakva je sudbina Proletera od 2005. da je ugašen, ali i dan danas kad odem u Podgoricu, Budvu, Maribor, Mursku Sobotu, Ljubljanu, Dubrovnik, Trebinje, kada kažem da sam iz Zrenjanina, prva asocijacija je u 90% slučajeva Proleter Zrenjanin. I svi pitaju šta je to, kako je to, kako je moguće da nema. Sećam se, bio sam, na primjer, na utakmici 2018. godine, igrali su u Mariboru Glasgow Rangers i Maribor, Zlatko Zahović je onda još bio direktor, i tu u razgovoru s njim kaže: Stevica, evo vam kompletna dokumentacija, moj elaborat, kako smo ušli u Ligu prvaka. Znamo da je Maribor izuzetno uspešan, a bili smo u toj drugoj ligi neki egal. I baš započenjemo od te 73. pun stadion, evo ovde preko puta, 22.000 gledalaca. Igrali smo protiv Maribora revanš, 3-0, vi ste bili na klupi, ili tako? Da. Pa mi smo prvu utakmicu u Mariboru izgubili rezultatom 3-1. I nama je trebao rezultat 3-0 da bi se kvalifikovali. Tu je stadion, što je, pa ste rekli, bio pun. Mislim, naši navijači znaju da cene i da osete dobar futbol i dobru utakmicu. Proletar je uživao jednu simpatiju od celoj našoj zemlji, onoj bivšoj Jugoslaviji. Mi smo igrali jedan prepoznatljiv futbol, za oko jako privlačan, i zadovoljstvo je bilo gledati. Mi smo jedna tehnička ekipa bila i uvek smo bili sportski nastrojeni. I u svim tim našim odmeravanjem snaga sa protivnikom želeli smo da na sportskom polju ostvarimo rezultate. To smo i radili. Ta utakmica kvalifikacije protiv Maribora, to je utakmica bila za infarkt. Pošto smo izgubili tamo 3-1, ovde nam je trebala pobjeda 3-0. To smo mi ostvarili i naš grad sa zadovoljstvom je uživao u igri i rezultatu. To je jedna kruna jedne dobre sezone i nikad to ne mogu zaboraviti, tu utakmicu, kao i mnoge druge koje smo igrali u takvoj situaciji. Ima je interesantna priča, društvo sa Duvanike, nekih 20 onda žestokih momaka iz grada, dobilo je specijalan zadatak, to je u stvari preteča današnjeg obezbeđenja. Tadašnji sekretar kluba im je dao, priča to Bratislav Đorđević, koji trenutno živi u Sloveniji, on je bio na čelu te grupe sa Duvanike, dobio je svežeg novčanica od sekretara Proletera i dobili su zadatak da čuvaju severnu i istočnu tribinu. Naravno, niko nije smeo da slučajno preskoči, oni su dobili taj zadatak koji su savršeno odradili, dakle, oni su neka preteča današnjeg obezbeđenja, ali je interesantno da danas nekad na stadionima ima više obezbeđenja nego publike. Pa jeste, mislim, Proleter, dok sam ja vodio i kad sam otišao posle u Kikindu, ja se mogu sećam, Kikinda je bila drugoligaš i to je bio lokalni derbi. Bilo je 14.000 gledalaca Kikinda, odnosno Proleter Kikinda. Na utakmici u Zrenju? Na utakmici u Zrenju. Onda sve vam govori, razumete, mi nikad nismo imali skoro ispod 5.000 gledalaca, bez obzira ko je gost. Ali to je bio jedan lokalni derbi jer sam ja prethodne godine otišao u Kikindu i to je neki rivalitet nastao i to je zaista bila jedna utakmica. Mi smo izgubili, Kikinda je izgubila 1-0 iz penala, koji je baš Glišin šutirao i pogodio. Namerno su njemu dali jer Glišin i ja smo nekako vezani prijateljski, a nikako da nešto namerno uradi. I dan danas komunicirate? Da, i dan danas smo ostali, nalazili se i komuniciramo. Inače, Glišin je bio strašan bek za one mlađe koji ne znaju. Pa on je bio bek po mom ukusu. On i Zorić, Milorad, su bila dva beka, možda najbolja. Ne možda, nego sigurno najbolja u svim sastavima kada bi sastavljali ovaj ekip. Jer to mi nekako, jedan je levi, jedan desni, mislim, ulivalo mi je poverenje i njihova igra koju sam ja tražio od moje ekipe u ono vreme i naš način igra. Oni su zaista
odgovarali svim mojim zahtevima, tako da mogu slobodno ga svrstam da je bio najbolji bek levi koji je igrao u Proteru. Da, a eto, već ste pomenuli Kikindu, to sam mislio malo kasnije vas pitam, ali ajde sad ukratko, pošto vi ste vezani za Zrenjanin, za Proleter, ali kad ste prešli u Kikindu, to je neka sredina 80-ih, to je bilo zaista svima čudno, to je neki više od sportskog rivaliteta. Ja se sjećam utakmice, onaj derbi neki je bio veliki u Kikindi, išlo je iz Zrenjanina mnogo autobusa, mene je otac stavio u auto da idem sa Lukačem, Nedeljko Lukača, tako bio je strašan vrhunski fudbaler. On je igrao, on nije igrao tu utakmicu za Proleter, nego sećam se Opel Ida, savršenstvo od automobila tadašnje industrije, i vi ste, ja mislim, vozili taj auto Kikinda, je onda proizvodila Opelove automobile. Ja putujem za Kikindu, mi ulazimo, ono, celo mesto pokazuje nam preti, znači bila je jedna naelektrična atmosfera, čak su posle polupanja autobusi bili Proletera, bilo je pun krcat stadion, nešto to je tako, Cvijan je ovdje još uvijek igrao za Kikindu. Jeste. Kikinda, kad sam ja otišao, ona je ušla u drugu ligu bez jednog poraza. Ja sam u polusezoni otišao u Kikindu. Mi smo ušli bez jednog poraza u srpskoj ligi, odnosno i u drugoj ligi. Kad smo ušli, tu u polusezoni nismo izgubili ni jednu utakmicu. Kući. Proletar, kad je gostovao tebi, ja znam u kojoj utakmici govorite, tada je Kikinda pobedila 3-0. 3-0, tada je isto bio pun stadion u Kikindi. Kikinda je moglo da prišli oko 8.000 gledalaca, ne više. Jer to je stadion ograničen broj posjetioca. Tako da je bio krcat. Znam da su naši navijači provocirali, pa možda su zato bio im je razbijen autobus, jer su vikali srušit ćemo Kotarku, aludirajući na zapadnu tribinu stadiona Kikinde. Čujem da se sada nešto renovira, da je u planu da se napravi neki savremen stadion, a sad o tom potom vidjet ćemo. Čujete, ta i liči na Kotarku, taj stadion, to je još, pitaj Boga kada je pravljen, razumete. To su sve drvene tribine, drvene sedišta, klupe i tako dalje. I Kikinda je bila u toj ekspanziji i rezultata i tim je u to vreme bio ispred kluba. A kad je tim ispred kluba, tu nema sreće, to ne može dugo da traje. Uvijek mora da bude klub ispred tima. Jer ako imate klub, možete tim napraviti mnogo lakše nego ovo drugo. I kad sam ja bio u Kikindi, mislim, to je isto nezaboravno moje bitisanje tamo i rad, imao sam samo uspjeh. Mi smo, kad smo ušli u ligu, to je stvarno bila jedna generacija koja je bila, kako bih rekao, iz samo okoline Kikinde i samog grada. Društvo se tako skupilo da su bili tako zdravi momci da je se njima moglo da se mesi šta god hoćete. Tako da sam ja uživao u tom radu i rezultatu. Što se tiče vašeg, dakle, boraka u Kikindi, u to vreme ste bili i u Brčkome, tako? Je li istina da je možda Brčko bilo najisplativije od svih mesta iz tog vremena? Najviše novca je bilo uloženo baš u jedinstvo Brčko, što je možda sad ovako zapođenje. Brčko sam ja otišao 84. iz Kikinde baš, otišao sam 84. i bio sam 2 godine. Jedinstvo Brčko je tada za moje, kako bi rekao, mog rada u Brčkom imao najveća uspeha u svojoj istoriji. Obe godine smo bili drugi u toj ligi. Jedinstvo je imalo takav tim da nije bio problem nikoga da pobediti na strani kući. To uopšte nije bio problem. To što ste vi rekli da je najisplativije, da, Brčko jedinstvo je živjelo i samo se izdržavalo. Tada su oni imali po njihovom onom popularno zvanje Tombule Čikvina. Ta Tombula je radila dan noć, proizvodila prosto pare. Oni su pozemljivali mnogim klubovima. Pa i mi smo posle imali Tombulu na stadionu Radničkog.
Jeste. Sećam se, moj otac je tamo u nekim kasnim noćnim satima išao da potpiše ugovor sa Đurovim Vančevićem. Jeste, ali to ne može da se uporedi. Tada ne samo naš tim, naš Proletar, nego su sve ekipe po selima su počeli da se bave time i tako dalje. Ali to je bilo jedinstveno. Znači, Brčko stvar imalo neke preteče od današnjih kardionica. Brčko, to vi odete, kod njih je bio, recimo, pijačni dan ponedeljak. I povede kravu na pijacu, proda kravu i dođe u igraonicu, izgubi sve pare, ostati pare. To je ceo dan, celu noć. Vi kad uđete tu, gazete po njim listićima i ne možete proći koliko je to bilo puno. Oni su pozajmljivali pare, ja se sećam, Sarajevskoj Bosni, kada je bila prvak košarkaškom košaru. Delibašića. Tako je. Pozajmljivali su njima, nikad to niko nije vratio. I mnogim klubovima. Ja sam onda, pošto sam bio posle, i tada sam bio dobar sa predsednikom kluba, Perom Stevićem, koji je bio načelnik SUP-a, ja mu kažem, pa što to radiš? Kad imaju, ne znaju gde ga utroši. Imaju para, nemaju stadion. Imaju para, nemaju prostorije klubske. Razumete? To su anomalije koje su se dešavale. Slobodno, poslužite se. Da. A što se tiče, dakle, samo da se vratimo na početku te priče, 67. smo prvi put ušli u prvu ligu. Tada je kupio trener, to je 67. trener Proletera, koji je onda bio? Kiki Omerović, prvi put bio. Ali ona generacija Galić je tako, Milan Galić, zlatna olimpijska medalja, drugi na evropskom prvenstvu. Da. Tu je i Bečejac, koji živi u Ljubljani, njegov najveći transfer kasnije u Olimpiju. On je iz Proletera prešao u Partizan, igrao 66. finale Kupa šampiona protiv Real Madrida u Briselu. Jedna neverovatna generacija opet fudbalera Proletera. Ja mislim, ako jednog dana ovaj naš stadion ovde preko puta dobije neko ime, da apsolutno zaslužuje da to bude Milan Galić. Jer ja mislim da je on ipak bio fudbaler broj jedan kada kompletnu istoriju pogledamo. Šta vi mislite o tome? Pa nisam mnogo razmišljao o tome, pravo da vam kažem, ali ja mislim da je Milan Galić neponovljiv. Da je to on donio na svet, te svoje kvalitete. Jer tu startnu brzinu nijedan igrač nije imao u Jugoslaviji tada. I to se ne stiče kroz trening, to donese čovjek. Možda poboljša neki procenat, najviše do 5%, ništa više. Ali on ima osjećaj i za go, jer takvi igrači koji su mnogo brzi, starti, malo su ispadaju šepetlje. Ali on je bio umetnik, tako da mogu bi se ja složiti sa vama. Ja ne znam ko bi taj drugi mogao da mu konkuriše. Pravo da vam kažem, iako je bilo puno igrača, dobri. Da, Milan Galić, kažem, Bečejac, na primjer, Bečejac je često kasnije dolazio kod nas kući, kada je dolazio u Zrenjanin, tu je boravio, i ja sam bio onda još klinac, i ja ga pitam, u vezi tog finala, kako je, ipak delovalo je to nestvarno, nismo ni pretpostavljajuća zvezda, posle ipak igrati, znači, jednom, dva put, u 100 godina se to dešava, je tako. I ja ga pitam, pa šta ste radili u Briselu pre to finale? Kaže, pa uglavnom smo to pre podne igrali klikere, što je interesantno. Onda su klikeri bili popularni među fudbalerima, igrali su klikere pred finale u Briselu protiv Reala. Pa, njemu nije bila potrebna bila motivacija, ni bilo kojem tom igraču, da mu neko sad da ga priprema za to. Oni znaju protiv koga igraju, šta igraju. Razumete? I onda igrom takvih igara kao što su klikeri, zaboravi na ono što ga čeka. Jer taj psihološki pritisak nije dobar za igrač. Da moraš pobediti, moraš ovog, moraš ovog. Tako je to dobro, relaksira ga i onda zna on to. Ne treba tu mnogo filozofije. Ja sećam ovde Hajduk na prvom mestu i sa Vojvodinom se takmiči ko će biti prvak. I sad Hajduk u ono vreme koji je imao u protokolu 16 je tada bilo igrača, svi 16 su bili reprezentativci. Šurija, Buljan i ona generacija. Hajduk iz Splita je tada imao popularnost kao Rolling Stonesi, 16 prvaci države. I šta ćemo, mi odemo, naš
tim odvedemo u Kničanin u karantin. Ja sam Kničanin u karantin? Kničanin, tamo to je bilo odmaralište Supovo, gde nema niko, stavimo katanac na kapiju i tako, i sami odvedemo. E šta ću ja sada radim kad od ujutru do popodne je bilo, dugo je to vreme, to je dosadno, mora neka zabava da bude. Ja napravim trening pred ručak, trening, bila je tamo jedna streja za parkiranje ovih, kako se, automobila je Deladovina. Ja dežurnog, uvijek je bio dežurni, kažem trening, nek se spreme u patikama svi ovo, ono. Ja tu održim jedno 25 minuta treninga. Naravno, to nije bilo naporno, čisto razgibavanje da se preznoje. Oni nisu sad shvatili šta se održava. Ja sam morao da utrčim se nešto, da im prekratim to vreme, da ne razmišljaju stalno o tom. I tu lepo istuširamo se, odmor, ručak, odmor, to, sastanak. I na utakmici mi taj jaki Hajduk pobedimo glat 2-0. To govorite o kojoj utakmici tačno? Ovde kad smo igrali. U Zrenjanin? U Zrenjanin. Ali ona čuvena utakmica u Splitu 78. je li tako? A to je drugo, to je za kup bilo. Za kup četvrt finale. To je bilo za kup i mi vodimo 2-0 u Splitu. Sećam se, pokojni Ivica Rađen, novinar, bio na klupi, kod njih nastrešnica na klupi, rezervni da sedim, bilo je betonski. I on kada je skočio, kada smo mi dali drugi govor, razumeš, on udario u betoni, pa u nesvest. I onda borba za njega. E sad, kad smo mi poveli 2-0, drugo poluvreme počelo. Ko je dao golove? Mićanović? Mićanović i... Da li oba dao Mićanović? Ivica Radosavljević. I šta se dešava? Sudija vuče, a oni mole preko igrača da puste, razume? Ma kakvi to, paze, oni su imali neko strahopoštovanje od mene. Mislim, strahopoštovanje, ja kad ga pogledam... Više strah nego poštovanje. Da, pa eto, tako, otprilike. I šta se dešava? Nama Primorac u zadnjoj minuti skonira da 2-2. Čuveni Boro Primorac. Jest. Oba je dao gola. Otišao je sa centralfa, ali uz pomoć, naravno, i sudija. To moram da kažem, jer mi smo onda bili kao mali klub za njih. Sad se izvode 11-terci. Nije bilo produžetaka, 11-terca. I sad je to muvanje naših igrača, mojih igrača, da puste, oni će platiti ovo, to je frka. A šta oni insistiraju da se namesti utakmica? Da pustimo da oni pobede, da se nam... Šarenac je branio za Proletar. I dođe kapitan Dubljević kao... Evo, samo ovdje ćemo malo snimati, ovo je ovdje dok vi pričate... Kapitan Dubljević dođe kod mene i onaj Luketin, kapitan da dođe da kaže... A ja kad sam ga uhvatio ovdje za podlaktice... Šime Luketin i dođu da pitaju... A ja se pravim lud, moje lice mrak, a njega sam stisnao tako da mislim da sam prste dohvatio koliko sam jako to stisnao. Rekao, vi se to dogovorite, a ja sam, mislim, razumeš, neću. A kome se prvo obratio? Pa prvo se kapitenu, oni između sebe su oni hteli da se dogovorio. A Dubljević sad našao se u čudu, možda pita mene. Ali čekajte, samo jedan trenutak, vi ste... nekoliko minuta pre kraja utakmice, pre 90 minuta, izvršili izmenu Glišina, ste zamenili za Dubljevića, je li tako bilo? Ne. Dubljević je bio do kraja. Igrao je od početka. Jer Dubljević dao gol ispred. Odlučujući. Da. A ja sam mislio da je on ušao kao džoker, nije znači. Ne. Dobro, izvinite, da. On je shvatio moju poruku. I onaj Krstičević šutira, Dubljević dao gol, Krstičević uzima loptu, zalet i promašuje. To je bilo, mislim, kad već da govorim ko je sve šutirao, to su bili odlučujući. I promašuje, mi se kvalifikujemo. Da, kvalifikujemo se u polufinale kupa, onda smo posle Partizana ispali, valjda 1-0. Ispali smo Partizana. Ali interesantno, eto, to je jedna od retkih utakmica gde je i moj otac putovao s vama.
on, pošto meni ništa nije pričao, to je bio zakon ćutanja, Al Pacino, nijednu reč nisam čuo Proletera od njega i tako, ali slučajno nešto kroz razgovor, da li je telefonom pričao sa nekim, čujem ja da ste bili smešteni u hotelu Marijan, je li tako, stadion se igrao kod Plinare na starom stadionu Hajduka, i da posle utakmice je praktično bila opsada, bili ste zatočenici, niste mogli da izađete nekoliko sati. To je bilo, šta da, to je najveće iznenađenje bilo. I onda su na nas... Rolling Stone se iz Splita pobedio Zrenjanski Proletar. Da, pa to je... Postoji govori o našoj snazi tog vremena. Onda kad smo došli da igramo s Partizanom, to je bio 82. minut, kada mi onaj Jović dao iz neke gužve, jedva je lopta ušla u gol, 1-0 izgubio. Mi smo onda imali tim dobar, razumijete? Tako da, mi smo uvek bili žrtve tih sudija. A posebno kad igraš s Partizanom, Zvezdom, Hajdukom, Dinamo, to je posebno. Jer svi ti klubovi u tadašnjoj ligi su bili finansijski bolji od nas. Da. Finansijski. Evo današnji dan što smo izabrali baš za snimanje nedelja. Nedelja je bio sveti dan za nas u tom periodu, u tom vremenu, 80. godine, bar ja. Ja sam prvu utakmicu počeo da gledam posle svetskog prvenstva u Španiji 82. I od onda narednih 14 godina nisam propustio ni jednu utakmicu Proletera. Uvek je otprilike bilo ovako oblačno, sećam se, kišovito vreme, nekako tmurno kada su utakmice Proletera. Ja sećam, 82. dolazim, moj deda već, deda sa mamine strane na stadionu, one drvene tribine sa naslonom, nekih 50 gledalaca, stari onaj ručni semafor u koji vojnik JNA na tribinama, preko puta na istoku nekih 30 gledalaca. To je ta neka sumorna atmosfera, nas je uvijek pratila te nedeljne utakmice. Evo, baš danas je ovako sličan tmuran dan kao što je i onda bilo, dakle. Ali današnji dan je izuzetan i zbog Đokovića, pošto dok ovo snimamo, eto, Đoković je izvojao još jednu istorijsku pobedu, 10. u Australiji. McEnroe je jutros dobro izjavio, što otprilike, naravno, ceo svet zna da je ipak Đoković najveći sportista, teniser svih vremena. Eto, samo kratko da se nadovežemo i na ovaj današnji meč, tako, pratite tako i ostalo. Pa kako da ne pratim, ja stalno razmišljam o Đokoviću, ali mislim, spoznaju, o njemu sam i sportskih rezultata, mislim, ali mene više interesuje kao ličnost. Ja mislim da je to takva ličnost koja, kad bi ga postavilo bilo na kojem mestu, skoro iste rezultate bi postigao kao ovaj u sportu. Verujte. To se jednom u 100 godina rađa. To se jednom, eto tako, u 100 godina rađa. To je baš za naš mentalitet neshvatljivo. Jer obično mi, ja pošto sam u fudbalu radio toliko dugo i znam mentalitet ovih fudbalera, kad uzme neku svotu love, nije mala. On se s time otprilike zadovolji. Ali to brzo, kod njega to nikad nema, uvijek napred, napred, napred. Nikad ne možete na njemu vidjeti da je on nešto iznad drugih, nego je ravan ili ispod. To je takav čovjek koji treba da bude primjer celoj, ne samo zemlji našoj, nego celoj svijetu. Stvarno ne znam takvog ličnost, nisam upoznao ni. Psihološki je on izuzetno jak, a vi ste baš kompletno vašu tu trenersku karijeru gradili na psihologiji, na tom nekom razgovoru sa igračima, da ne kažem nekim ultimatumima. Bili ste veoma strogi, poznati ste po toj strogoći. Igrači su se vas pre svega plašili i to je u stvari jedan od načina kako da se uspe u sportu. Dobro je, na primjer, Ljupko Petrović rekao zvezdašima ono pred finale u Bariju, kad su ga pitali šta da radimo, kaže pa dajte loptu njima, igrajte. Mi smo uvijek imali neki ureol gubitnika, ali falio nam je možda baš takav trener kao što ste vi bili. Bili ste među najboljima iz tog vremena. Kasnije ste, posle Proletera, imali i Vojvodinu, Čačak, to je Radnički Niš. Rad. Da, Rad, prvo Rad, čuveni Riznić. Da, da, naravno. Pa eto, ta psihologija, igrači ipak pre svega moraju da poštuju neku hijerarhiju. Pa, u ono vreme, bilo je mnogo mangupa u klubovima.
bilo je mnogo gruparenja po klubovima. Ja to nisam dozvolio jer sam bio non stop prisutan među njima. Ništa nije moglo da se desi da ja možda prvi ne saznam. Tako da sam se ja u slobodno vreme družio sa njima i bio sam drugi prijatelj. A kad je posao, onda se tačno zna ko kosa, ko vodonost. Mislim, ja sam se tako nametnao njima da su morali da me poštuju. Ali ne da ja sam zahtevao, nego moj nastup kod njih je tako prenešen na njih. Ali sam u suštini svakog igrača mnogo voleo. To moram upomenuti, bilo je kad ste rekli puno mangupa, da li ste trenirali možda Karića, jer Karić bio Malo sam ga ovdje, kad on... sam došao, zatekao sam ga, ja mislim da sam došao iz Rada, odakle, ili iz Kiki, ne mogu da se setim, ovdje bilo ih je 7-8 igrača sa strane. Kad ja odem, onda sa strane dođe puno. Kad ja dođem, ja to rasteram. Jer moja politika se svodila na to da igrački sopstveni kadar je uvek mnogo bolji nego sa strane. I moje geslo se svodilo na to da ja napravim igrača iz ovog grada i iz okoline. Kad smo već kod okoline, to su malo možda zamerali, ali bili ste tu pravi lokal patriota. Malo ste, kažu, forsirali Sutjesku, rodno selo je tako, i igrači iz okoline, jel? Se sećam Sećam se ja svega da su oni to. Oni ne znaju zašto da se uhvate kad sam ja u pitanju, da mi nešto nađu lošo. Međutim, ma kod mene nema privilegije nikad. Ako zaslužiš, zaslužiš. To je moje mišljenje bilo tada i sada. Šta bi ja forsirao nekoga po štetu svoju i štetu kluba? Nikad. Eto, na primjer, Jovo Simanić, vi ste njega kao džokere ubacivali i ispostavilo se da Jovo Simanić odigra ključnu ulogu u onim odlučujućim utakmicama, neću zaboraviti, 18. mart 1990. protiv Sutjeske iz Nikšića, prvo poluvreme vodi Sutjeska, 1-0, tako je. I u drugom poluvremenu mi se mučimo, pun stadion, naelektrisana atmosfera, sećam se, vi ono zavrćete nogavicu na klupi, yes. Sve kamere snimaju, Vlasta Čekić, komentator televizije Novi Sad, opšte jedno ludilo, nekako izjednačimo 1-1. I onda, 90. minuti, sad, vaš sin, moj kum Nenad Manojlović mi je skrenuo pažnju, kaže da sam ja možda to odigrao jednu od ključnih uloga. Tek posle, ja kad vratim film, evo sad kako, malo se našalim, zašto sam ja to odigrao? Naime, taj 90. minut, Maglica dobija loptu na sredini. Mučili smo se celo to drugo poluvreme, 1-1. I sad, tišina već na terenu, već ljudi misle kraje. Ja vičem iz sve glasa, idi, idi. I to ima na YouTube-u i danas taj snimak. I nema me, kaže, i tu rekao, jeste, ja sam to viknuo. I Maglica krene onako glavom bez obzira, vrati onu povratu, Simanić naravno sve posla istorija, da taj gol, i to je bila neka prekretnica kasnije kada smo pobeđivali te godine, eto, ušli. Pa, ja sam Simanića, on je možda zaslužio da igra u startnoj postavi, ali ja sam ga držao jer vama treba uvijek igrač koji može da preokrene situaciju, jer ne možete vi uvijek, sve vi to pripremite, ali ne ide, ne ide. A morate da imate jednog igrača kad ga ubacite da nešto uradi pozitivno. Jer imate igrača koji je nezadovoljan i vi ga ubacite, on to nezadovoljstvo lansira na terenu. Dešavalo se meni da to kog ubacim brzo ga izvedem. Jer nisam te ubacio zbog toga, jer ste ubacio da ti napraviš neku razliku u atmosferi, o igri i tako. E, Simanić je bio taj, pošto je visok, a ima dobar skok. Kad sam ga ubacio, rekao sam, ovo je 16 metara i samo ideš polukružno, prva, druga. Prva, nema nazad da se vraćaš, tebi ništa ne vraća. I to je odradio, i to je stalno odrađivo kad sam ga ubacio. Nije to samo ta utakmica. Mnoge smo bili u utakmice, preokrenuli. Ja tako, takve igrače sam ja imao u svakom klubu. Sjećam se onog Borovnice u Kikindi. To je još življi igrač koji kad ga ubaciš, kao struju da uključiš. A šta će onaj metljavko, razumeš, ti koji je nezadovolje i ono, pop, jer ti nećeš više ulaziti. Razumeš? Da. E to je to.
Da. Mislim, moraš da osetiš ko je taj koji, razumeš, jedva čeka da uđe, da, a ne da si nezadovoljan, a oni su, većina ih je nezadovoljna kad nije u prvoj postavi. Jer svi misle da mogu da igraju, pa ne može. Ja bih volio da ti igraš. I da... To sam zaboravio da kažem, najveći šok smo doživjeli sigurno ono u Banja Luci kada je Kiko Omeragić nas vodio na penali kada su bili na kraju, je posle 1-1, Petrović je dao onaj jedan gol, borac izjednačio, ono odlučujuće utakmice godinu dana pre kada smo izgubili na prepunom stadionu u Banja Luci. To je bilo šokantno za ceo Zrenjanin, svi smo onda plakali posle te utakmice, bilo je katastrofa. Ja se sećam to leto, to je negde u maju odigrana utakmica, jun mesec ja na plaži u Budvi i čitam sportski žurnal i dobro se sećam vesti Tomislav Manojlović preuzima Zrenjanski Proleter. Ja sam bio presrećen, osetio sam da je to to, sad ili nikad. Stvarno je to bilo već predvečer, je ne samo jedne fudbalske lige, nego jedne države, jednog grada, najlepši period naših života je zlatni period vezan za te 80-te, vi onda preuzimate Proletere, tako, i onda je taj utakmicu, koji bi možda utakmicu izdvojili iz te sezone, kada vam je bilo najteže, da li u Prištini, jer već sam zaboravio kako je to bilo? Bilo ih je mnogo, mnogo teških. U Prištini smo isto bili ono pod pritiskom u Prištini Grand, ili gde? U Prištini smo mi jedva živu glavu izvukli. Jedva živu glavu izvukli. To je bilo barut okolo. Tu nisi smeo da izađeš, kamenice oko klupe idu, udaraju, razumete? To nisi smeo glavu da izvučeš. Govorimo bilo, o 1990. Da, to je strašno bilo, razumete? E sad kad je bio kraj, treba izaći ispod one streve i ispod klupe, oni utrčavaju, ove publika hoće da uleće, da preskače i tako dalje. I mi smo tu, bilo je tu civilni policajaca, naši koliko hoćeš. I onda je Simanić odigrao jednu glavnu ulogu, tako velik, kad je počeo da kosi, da udara, razumeš ti, i nogama i rukama, jer tamo na centru se skupili, počeli da napadaju igrači. Znači, pa smo bili napadnuti, ja se to dok se ne sjećam I jedno smo mi došli u slačionicu i onda civilna policija, kad se ovi, nas izvela okolo, drugim putem, i jedva smo izvršli. Jedva smo... A kako se ponašali oni igrače Prištine, kako se zvali Cana, Murići... Onaj Lepenica, to sam zapamtio, onaj bek, to je bio, pa to su sve bilaž da je. Čudo jedno. Nisu krenuli da zaštite nešto? Ma kakvi, pa on napadao, udarao naše igrače. Da. Kakvi. To je bilo jedno. Imali smo mi sijaset takvih utakmica. Imao sam ja sam 3-4 puta živu glavu jedva izvlačio. Kad sam bio i u Radu. I ona čuvena utakmica u Sarajevu, poslednji let iz Sarajeva, avionom pred rate, tako? Tako je, i onda u Duvnu kad smo igrali za kup. Razumeš ti, to je jedva isto živo glavo, kad smo autobus prevrnuli, kad smo drugim autobusom došli, sve, svašta sam doživljavao. Imamo na pripremama, tada sam bio sa Radom, na pripremama u Morici, Taris, išli smo dole da odradimo trening, a samo preko, ne znam vazdušno da li ima kilometar, Skelar, kada je bio onaj pokolj i to, kad su ljudi znali, mi beži. Tako da, imao sam turbulentnih situacija. Da, a da li se sećate, se u stvari ja stavom pitan, da li se sećate, samo pitanje, da li će tada nam ispričati situaciju, pošto niste trpeli tu sudijsku nepravdu, mislim da je bila utakmica protiv Iskre u Bugojnu. Sudija nas je masakrirao, da li smo bili bolji, bili smo bolji, ali 1-0 smo izgubili vodu. Sudija, ne znam ko je, možda ćete svi pričati, uglavnom, događaj po povratku sa te utakmice. Ja znam priču, sad na vama je da li hoćete da ispričate, negde oko 3 sata noću kada je stao autobus. To je bilo u Solunu. Gde? Solin. Solin? Solin. A znači pogrešno... Na tu utakmicu. Znači ipak hoćete da nam ispričate, mislim da je ovo strašna priča, jer ovo ste samo vi mogli da uradite.
to je, pa ne znam više, stiglo me sa svih strane jer to je zaređalo jedna za drugom utakmicu da nas stalno oštećuju. Solin, odakle je bio? Splita. Iz Splita? Solina, Splita. Zaboravio sam, došli u Dubrovnik, da. I ovaj, igrao mi tamo u utakmicu, a sudije su bili iz Sarajeva. Dobro se te utakmice sećam. Ne sećate se imena sudija? Imena sudija? Kako da ne? Sećam se Skulić Drago, to je glavni sudija bio, Hadži, nije Hadži Begis, nego jedan ovaj, i Savo Pnipović, drugi pomoćni, ali svi su Sarajeva. A koji nas je najviše oštetio, taj glavni? Pa da, ali to je sve bilo u igra. To je strašno, mi damo go, i sad se sećam toga. Đorđević sa centra vodi, vodi, dribla, ode do korner linije, zavrne, Tošić glavom, go. Ovaj ga poništava. Nije mogao nikako, sa korner linije završen, nema veze sa životom. I poništao ga, nema. Igramo mi, igramo i ovaj Jurečko rukom, gol, uhoti, i on svira penal, kao penal. I dolazi do penala, ruku okreće, faul u suprotnom pravcu. To je strašno bilo. Mislim, to ne može, ne može niko da poveri. Znači, masakar sudijski na terenu. Tako je bilo. Igramo dalje, oni izvode korner i uguraju loptu. 1-0, izgubimo. Ja nisam mogao, Stanko Poklepović je vodio tada Solin, onaj golman što je od Hajduka posle treniru. On sedi ispod one streve na klupi. I Stanko Poklepović je bilo sramota. Sramota ga je bilo i ne diže se i tako da. A mi imamo avion odmah, jer tu je blizu. Idemo mi, ja ne znam šta ću od sebe, šta da uradim sada, da im štetu nekako, jer ne mogu da izdržim. Dođemo mi, pošto nas čeka autobus na aerodromu, kad dolazi avion i pravo zrenje, mi smo brzo zrenjeni, jer smo imali odmah razumijem. Ja odem gore u prostorije, a imam sav adresar sudija i nađem njihove telefone. Kućni, fiksni broj. Fiksni broj, nije sudije bilo tada mobilnih. Jezda je nepošteno, ali ja nisam mogao to da izdržim. Kad je on meni mogao sazvakan zalogaj da uzme, što ne bi ja njemu napravio neku štetu. Neku malu štetu. Nazovem ja stan Skulić Drage, javi se žena, ja kažem, je li možda vaš neko bio na nekom službenom putu danas? Kaže, jeste. Kaže, ne, a ja kažem, saobraćajna nesreća se desila tu izvan Bugojna. I dobio sam informacije da je ova ličnost, ispustim, ne znam šta se još, ispustim ja. To isto uradim tom Savi Lipoviću, a ono me ne uradim. I kažem, to je, pazi, tada je bilo ne moderno, nego i obaveza neka da ti odvedeš sudije na ručak posle utakmice, odnosno večer. Oni, i onda to piće, pijančenje, do po ponoći, ko to više zna, on će sigurno doći oko 3-4 ujutru, kolima su oni. Njih su već oplakali, svi koji su znali dolazili. Cela familija. Cela, ne svi, sve da iznijeve saočušće. I kad su oni pojavili oko 3-4 sata ujutru, sad ne znaju šta ih je snašlo. Oni se pojavljuju i kao iz ove naše serije, pokojni Toza. Da, to je, ali nisu oni znali, ne znaju oni, ne znaju, nisu oni dugo ništa znali, ne znaju ni sad da sam ja. Sad će možda saznati ako... Pa ne znam kada će saznati. To je znao i Brahim Pašić, jedan pokojni sudija koji sam ja bio dobar, razumiješ. Vidiš neko kako ja mogu da namestim. To sam isto radio onom Jereviću, onom iz Sevojna. Isto, kad nas je protiv Obilića oštetio, a to je bio Arkar. Ja sam, kad mi isključio na Vračaru, ja samo prolazim pored ograde, sad će mi zvizni šamarčinu, razumiješ, ne znaš, to ima onih telohranitelja koliko hoćeš, razumiješ. Uzeti to, šta, ma ko te pita sad, mislim da smeo, da pisneš mi, ja sam zato i mogu se trenirati,
do nazad jedno, ja sam 23 godine u penziji. Za nazad 2-3 godine ja sam mogao trening još držati. Ali ja sam jedva čekao kad se ovo pojelo da odem u penziju. Nema više, nema više. Život. Da, i to više ne postoji. Da, da, da. Evo ti, ovo ti očigledno. Ovo. Kad dođemo da, evo, do stadion, to naše za ne, ne, kad dođemo onda ću ti ja reći. Ovo. Da, odići vam posle ovaj, pa ćemo malo porazgovarati o tome, mada evo sada, ja iskreno vam kažem, baš nemam mnogo snage da odim, ja sam očekivao da će se jednog dana, baš šta više nego te 90. godine, svi smo mislili za 30 godina, da će ovde leteti, da će leteće tanjiri biti u Zrenjaninu, da će vam biti, jel tako, evropska prestolica i tako dalje, i tako dalje. A evo sad imamo ovaj naš stadion, ja sam malo bacio pogled, vidim ovu plastiku tu iza, ja mislim ukoliko dođe neka navijačka malo ozbiljnija grupa da će ta plastika da leti istog dana, ali dobro, šta je tu je, što jedan čovjek kaže u redu, sad se ovako napravi stadion malo ušminka, ali stvarno da napravimo neki projekat pravog fudbalskog stadiona bez atletske staze, što je ideja i želja svih nas, ima nas hvala Bogu u tom pokretu, proletar, to je ljubav, to se voli, sad nas ima više već od 2000 ljudi. Mi ćemo, tu smo, čuvari vatre smo, tako, i moramo za neke buduće generacije ipak ostaviti ove uspomene, zato sada i razgovaramo, pričamo o svemu tome šta je bilo, da deca, neki novi klinci koji će ovo gledati jednog dana i koji će, nadam se, biti na tom novom stadionu, pravom fudbalskom stadionu jednog dana u Zrenjaninu, da li 2047. godine, možda na 100 godina od osnivanja fudbalskog kluba Proleter, a da sad ovaj period od ovih, koliko već, 18 godina koliko ne postoji Proleter, u stvari možda shvatimo kao neku hibernaciju, odnosno neko mirovanje kluba koji nije mogao da, možda i bolje ovako, da ne bude u ovom vremenu fudbala. Ne znam da li se slažete sa mnom, jer ipak nije to vreme kao što je bilo ono gospodsko vreme iz našeg vremena kada smo bili na kraju četvrti, na četvrtom mestu SFRJ, bili smo jedan od najuglednijih klubova Jugoslavije. Sećam se mog oca koji je imao delegacije iz Bekeš Čabe, Temišvara, Slovenci su dolazili, tražili su model kako to Proleter funkcioniše, evropski model. Dakle, mi smo bili onda Evropa pre današnje Evrope. Mi smo tada bili na pragu ulaska u evropsku zajednicu 90. godine kada smo bili najjači na svetu, tako. Što se tiče naše lige, bili smo jači od engleske lige, sad to mnogi ne mogu da shvate. Bili smo četvrti u Jugoslaviji, pobedili smo Zvezdu 1. marta ili 2. marta 90. na Marakani kada je Zvezda postala posle meseci ko dana prvak Evrope. Bili smo finalisti Kupa šampiona u rukometu protiv Barcelone. Sad sve to deluje stvarno kao što se ovaj podcast zove neka iluzija. Dakle, između iluzije i stvarnog života je tanka neka linija. I sada pričamo o nekom vremenu, umjesto da danas, tako mi budemo deo te Evrope, da budemo na još bolje nego što smo bili, mi sada pričamo o tim događajima od pre 30 godina. Eto, ja sam malo proširio ovaj sad uvod, ne znam šta je u stvari pitanje za vas, ali kako vi komentarite? Jel o stadionu sada pričam ili ne? Pa možeš, slobodno recite o stadionu. Sad, da. Pazi, vaše mišljenje. Pazite. Jer ipak mi smo ovaj stadion namestili, tako, odnosno ovo, vi. Vaša... Ovo je jedna bruka i sramota za ovaj grad. Ovo šta rade. To je jedna sramota. Ovde su podigli ova četiri spomenika i to tako stoje, misli da neko nešto se gradi. Ne mogu tačno da kažem koliko vremena već grade ovo. U stvari ništa ne grade. Ovo mi više liči na neku malu koridicu nego na stadion. Ja lično, ja nemam snage da uđem da vidim o čemu se radi. Ja ću, mi sad neki ja ću vam, sada samo da uporedim, zato sam jako ogorčen, mislim, na ovaj grad i ove ljude. Svuda je problem u ljudima. Ljudi su problem. Ljudi. Rukovodioci. Gledajte, u Leskovcu kakav je stadion. Kakav se gradi stadion. U Zaječaru kakav se stadion gradi. U Loznici kakav se stadion. To su sve evropski, svetski projekti. A ovde, ovo je pravljanje neke ograde. Vi sad gledate tu, dobro ste rekli to od plastike, nema ono vreme da ti gledalci znaš sad kao što je bilo na ogradu, toga više nema. Pa slušajte, ja spasim onu bodljikavu žicu koja je izdržala
Pa to je sramota, bre, koliko puta to grade ruše. I sad su me upoznali kad odete u onaj ćošak, onaj sever, i da gledate, ne vidite go. Eto, tako je to sve projektano u te zgrade, ne znam šta će tu da bude. To unutra što smo napravili. To je sramota za ovaj... Sramota, jer mi smo zaslužili pre Zaječara, pre Leskovca, pre Loznice, da imamo evropski i svetski rad. Čak ovo su trebali da naprave, kao što su predviđali, da se zove Ivana Španović stadion i da bude za atletiku. Dobro, slažem se, nema, bude to atletski stadion. A nama napravimo takav stadion. To Zrenjanin zaslužuje. Da. Jer je to dugo godina bio grad sportova, kao što je sad. Evo ja predlažem, može atletski stadion da se napravi na motelu. Ma idi. Toliko neiskorišćeno prostora. Ali sada... E, kad sam pomenuo motel, samo to da vas prekinem. Na motelu se i Zvezda mesec dana pre, odnosno nedelju dana pre Bajerna pripremala se na motelu. Prosinečki ekipa su bili, Savićević, tu su bili na treningu, mi smo pratili taj trening, sećam se, spavali su u Kaštelu. Dakle, koliko smo mi bili jak fudbalski centar, da Zvezda u trenutku osvajanja titule Kupa evropskih šampiona dolazi u Zrenjanin na pripreme, na naše terene i da ide na vrh Evrope. Eto, toliko o Zrenjaninu kao fudbalskom centru. Ma mi smo imali... Zato ja kažem, ako se bude stvarno pravi stadion, pravio fudbalski, jednog dana to su potrebne, naravno, razne... Prvo, dragi Stevica, u ovom gradu se neće praviti. Dugo, dugo godina. Zašto se neće? Nema ljudi. Ljudi su izabrani. Sportski radnici. Nema sportski radnici. Isto su izabrani. Nestali su. Nestali su sportski radnici. Sad vi meni nabrojite na prste koliko ima sportski radnici. U ono vreme svaki seoski klub imao mnogo sportskih radnika. A svi su radili volonterski. Nije došao da uzme, nego unese. Došao je da unese nešto. Da li se ljubav, i to je dovoljno. Sada samo dolaziš da bi uzeo. Pa mi kad smo imali najviše para, mi smo isparali. Jer su i pare privlačene. I to su raščedrupali takom brzinom da je to strašno. Niko nije odgovarao. Odgovarali su malo oni koji nisu ni trebali, nego su trebali da budu nagrađeni. Da, ja dobro znam, pošto eto, moj otac je sekretar kluba bio od 62. do 94. godine kada je umro od srca. Jedan od razloga je, naravno, skupljalo se to, skupljalo u njegovoj duši to što se dešavalo, ali hoću da kažem koliko je bio on dan i noć je provodio na tom stadionu. Ja znam, kad su oni zidali taj stadion, tako bili ste vi svedok, kad je ona tribina izgorela, pa kada se ponovo zidalo, znači koliko se tu dana i noć je provodilo. Vikend utakmice, sudije u Kaštelu, subotom je tako, gostoprimstvo, dolazi Džajić, crni Mercedesom i sve to je, znači, nemoguće da je jedan takav istorija, jedan takav klub, šta bi Englezi dali da imaju takvu istoriju, nekog kluba. O tome pričam i zato mislim da je jako, jako čudno, eto, ne znam šta vi... Pazi, ja namjerno nisam odmah hteo, kad si ti spominjao tvoga oca, taj čovek je zaslužio da se o njemu napiše jedna knjiga od hiljadu strana. Od hiljadu strana. Taj čovek, kako je on radio, to se neće ponoviti nikada više, nigde. Taj čovek i danju i noću biti sa novom stadionom. To je takva bila zatvorena knjiga. Kad je u pitanju politika, odnosno neka situacija tajna u vezi proletera. Čovek koji je bio od poverenja. Njemu je Bečejac stalno govorio, Siki, Siki, zašto ne napišeš knjigu? Čovek, Bečejac je njega, onda možete misliti, Bečejac je dolazio zbog njega u Zrenje. Kad je god dolazio, on je dolazio zbog njega, ne zbog proletera, zbog njega. On je imao roditelje u onome, kako su za žitištu, ni to nije bilo. On je zbog njega je dolazio. I ja sam se pitao, što sad ono Sikiju,
to vi kad sam ga prvi put vidio u Rijeci, ja sam bio ono u Rijeci, Pedagoškoj i tako dalje, što, ko je ovo i tako dalje, tek sam posle saznao sve, razumijete. On je njega toliko više volio i mislim da ga on doveo u Proleter. Sad više sve mi se briše. Mislim, jeste, Bečejac kad je potpisivao za kad je trebalo da potpiše za Partizan da ode iz Proletera, da. Na ugovoru je stajalo da za sekretara bude imenovan Josip Sokolov Siki. Tako je. E tako da sam ja, na kraju mi smo pumovali jedan drugom i uglavnom se družio. Tako je mene privoleo da od jutra do mraka, odnosno do ponoći, budem u društvu sa njim, odnosno na stadionu. Nije se ništa moglo desiti da mi to ne znam. I tvrdim da sam ja i on bili tada u klubu da Proleter ne bi bio ugašen. Ja to tvrdim. Ne bi ja dozvolio, niti on. Meni je dovoljno on bio potpora da tu bude kad ja nisam, ali kad smo zajedno da to sve uigramo. Imali ste ulogu dobar i loš policajac, dođe igrač da traži pare i... Kako, pa to... Kod Sikija, vi već sa stepenica vičete, ili tako, ovdje zaboravi zašto je došao. Da, pa ja ne, pa to ne može se ispričati koje smo sve do doštine imali i tako. Sve u interesu kluba, sve u interesu kluba. Da, zato ja kažem, nemam baš snage da odem da vidim sad kakva je situacija, šta je tu, naravno život ide dalje i valjda će... potencijal ovih dečaka koji danas treniraju. Mene naravno boli, boli mi duša i srce, sve me boli kad vidim, kad prikazuje Leskovcu na stadion. Nemam ja ništa protiv, neko razumem. U Leskovac, Zaječar i Loznica. Dakle, pa to je strašno. Pa šta, ovo je tor, bre. Da. Ovo je tor. Da, ja sam tu poneo ove albume koji samo svedoče, evo, svi su popunjeni iz tog vremena. Mislim, koliko je to bilo, evo sad, na primjer, otvorim NK Zagreb, kvalifikacije, valjda, 73. to malo ljudi zna, pun stadion, Maksimir, 55.000 ljudi, igrali su, valjda, Zagreb i Famos, ili Osijek, Osijek, 20.000 iz Osijeka dođe ljudi. Koliko, hoću joj kažem, koliko futbal, to onaj početak moje priče, ljudi u stvari pamte neki grad po futbalskom klubu. Po uspeh futbolskog kluba, a kasnije sve to kao što je na tom stadionu bilo. Svi direktori dolaze, advokati, doktori, profesori, svi su bili tu, to je bilo glavno mesto okupljenja. Znalo se ko za kojim stolom sedi, evo tu je i Žile, njegov otac je bio direktor fabrike šešira, bilo je znači svaka fabrika, ali nije to bilo lako, sad će moj otac od ujutru do uveče, on je išao po firmama da bi se skupljao novac, lobirao, održavao taj klub. I raznosio bez obzira što je kombinat onda imao 27.000 zaposlenih. Direktorima i firmama za utakmicu, pa to je bila čast da mu odnoseš da on dođe. A svi su voljeli Proleter. Ali onaj direktor, a i onaj najveći siromah je dobijao kartu koju je želeo da uđe. Jeste, to jeste. To je... Da to je nemoguće sve ni spričati. E da, da se vratim u neku temu, s Nenadom sam to jutros pričao, naime, pre ovog meča Đokovića, ovog istorijskog danas, na jednoj televiziji s nacionalnom frekvencijom gostovao je vrač neki sad, mag, koji je tvrdio, koji tvrdi da on mnogo je pomogao, ne znam, sa skidanjem magi Ivaniševiću, Jugoplastici kada je pobedila Makabi. Mislim da je čovjek iz Splita. Ja se sećam neke priče da je, kaže da je Zvezdičak pomagao, priče iz 90. godina na našem putu u prvu ligu, da su pričali, Peris Radović je stalno prevrtao očima, kaže jednoga onaj Šjor sedi gore i vraća da bi pobedili. Ja ne znam tačno, nisam čovjeka video, ali... Ja sam to, kad sam došao ponovo, ne znam, samo ne mogu se osjetiti, da li Kikinde se tu vratio, i sad ja vidim na tribinama, jedan sedi, vodim trenik, sedi i snima i ko je rekao taj, oni su krili od mene. Nisu smeli da vam kažu? Nisu smeli da mi, i jedno dođem u prostoriju i zateknem ja njega. I počnemo razgovor. I ja njega pitam, ja sam bio direktan, šta ti u stvari, šta ti možeš trenut? Je možeš ti, rekao, kad lopta udari mi ja i ona ulazi u go iz... u vazduhu i ti da je vratiš. Jer možeš to? Pa ne mogu. Pa šta možeš? Ja sam ga tada
Raskolnika, oni su mu plaćali u Vojvodini smeštaj i plaćali mu neku paru. A to je mlađi čovjek onda ili? Pa srednji, srednjovekovni, razumiješ to neko. Sad ovi što se pojavio na televiziji jutro stariji i on tvrdi da je zaslužen za onaj gol kada se lopta od Augi Talera odbila Zvezda, da je kao radio za Zvezdu. To je moguće da je to, moguće da je ako u tim godinama. Da, jutro se to bilo. Razumiješ, pa to je smešno, bre, čoveč. I ja sam ga oterao, ali ostao tu, plaćao se ga 3 mjeseca, on je bio u Vojvodini, u hotelu bio. Ja kažem, ljudi, šta je s vama? I onda se znači verovalo u magiju. Pa, gluposti, bre, gluposti. O tom vašem autoritetu i strogoći govori jedan detalj. Nikica Maglica, koji nas sad vjerovatno gleda, on je u Drezdenu. Mislim da ima kafić tamo, tamo živi u Drezdenu, u Nemačkoj. Kada ste vi bili u Kikindi trener i hteli ste Maglicu dovedete u Kikindu. Da. I Rus na brzinu ga prevede i potpiše za Proleter, sredina 80-ih valjda. Da. I koliko se sećam priče, vi ćete potvrditi da li je tako, jutro u restoranu, sad Maglica ne zna da vi imate veze sa Zrenjaninom. I Maglica sad valjda doručkuje u restoranu tu, a vi za drugim stolom sedite. I on kad je vas video, on beže u WC. Je li tako bilo? Da, da. Malo su toj priče, eto, da čisto ono da malo... Ma kako pa, bilo je to... Koji je to strah bio, sigurno? To je bilo, mislim, ja sam se tako nametnuo da... svi ti koji su mangupi bili, nazovimo mangupi, ja sam njih više simpatisao nego ove. Nijedan, ti su bolji ljudi kao mangupi, nego ovi drugi koji ne znaš čuti, pa i ne znaš šta... Ovo tačno znaš. Ja nikad nisam imao problema sa tim Lukačem koji je kao bio malo, sa ovim, ne znam, šta ja znam koja. Ja sam s njima zajednički jezik, je samo mrak, a u stvari pamuk je unutra. Razumeš? Samo ja to tako plasiram. Tako plasiram. To je vaše to hercegovačko iskustvo još od džeda, tako? Od džeda. Što bi direktor biblioteki Bjelogradić rekao, mi smo to sve od džeda Šćepana naučili, da. Znaš kako, kad bi pričao, neću da pričam o ocu, to moj otac ima anegdota puno, jer polupismen čovjek bio. Slobodno, žilo, imamo vremena. Sa 4 razreda ovdje došlo. I bio je prvi predsjednik Narodno-oslobodilačkog odbora u selu. Delio šer, prelonci i ovo, ono i kuće. Kuće. A kad je sve podelio kuće, za nas nema. A naša brojna porodica, 7 dece, stric 6, nema za nas. Neku su, posle na kraju, razumeš ti, naš odmah. To je to poštenje, to je razumno. I naravno, on je odmah posle 48. zaglavio na Goli otok. Voleo Ruse. Da li ga je neko, sigurno da je voleo. Kao moj deda Čeda u Lovačku, oni su morali da ga zatvore jer je voleo Staljina i nije mogao protiv Rusa, onda su ga zaključavali da ne bi... Mi smo onda, mogu ti... Partizanska porodica. Znaš onda kako je to, mi smo deca bila zabeležena kao guske, kad su onda, guske su onda hranile mnogo po selima. Zabeležene, nigde nisi imao pristup. Nigde! Ti si bio osuđen kao član ove države drugog reda. I sve je to trajalo dugo. Da nismo bili takvi, a sva deca tih invalidovaca bilo su uspešnija a posle nego ova. To je živa istina. To je u Sutjeci, ja govorim. Za Sutjecku. Da. E to je to. A moj otac bio sposoban... Uff, on je bio 5 godina u Aljaskoj, u rudnicima radio. Tada ti pričam. Sve to prolaz. Ja sam na njega malo po mentalitetu. Bili ste vi vrhunski fudbaler, nogu ste polomili na Rijeci ili šta je to bilo? Ne, ovdje sam polomio. Ovdje mi je Ćamović polomio. Onda sam postao u saobraćajci polomio. Na isto mesto i tako da sam ja završio brzo. A moram pomenuti i vaše sinove Nenada i Predraga koji su isto bili vrhunski fudbaleri. Tehničari, Peđe, podsjeću na Riznića po tehnici, bili su jako dobri, ali tu moram sad da vas pitam, nikad niste hteli da sinovima pružite šansu? Pa nisam,
nisam voleo to, ja sam prepustio njih ženi, škola je bila prva, a žao mi je posle šta rade ovi roditelji kad imaju tako sinove koji treniraju, talentovani, guraju, a ja to nisam mogao. Ne bi ja mogao da mi sin, ko da ga ja treniram. Ne, stalno bi mislio da je, ako bi bio najbolji, mislim da igra zbog privilegije, zato što je moj sin. Da. Zato nisam mogao. I lakše mi je kad nisu tu. Ali greška mi je bila. To otprilike isto, sećam se, on ulazimo u prvu ligu, one čuvene utakmice, pomenuli smo Sutjeska i to leto 90. Euforija. I sad ja vidim, moj otac dolazi neki 5 minuta pre kraja utakmice i staje kod ograde. Ja ga uveče pitan kad dođe kući, tata što ne gledaš utakmice, šta, vidim, ne dolaziš opet. Jer mani ste mali, nema to veze puno, i stvarno, neki način on je shvatao da to ne ide kasnije, da neće to, ta vaša vidovitost i njegova, vaša, ili na primer, sad ono slavlje, Marinko Rokvić, Sneki, Babić su pevali kad je Proletar ušao u prvu ligu, ono kad smo Rudara iz Prijedora posljednje kolo pobedili, sad velika fešta. Ja ga čekam tu da on završi te zapisnike, ja ga čekam da ispred kafane tu, stadion Kruna je držao, stvarno stadion, tako bi je. Da. Ja ga čekam da izađemo i on izlazi konačno, ja, ono Bošković, sećam se, na stolu, pesme i tako da. Ja kažem, tata, ćemo da uđemo malo? A, nisam, ali idemo kuće, gledamo televizor. Znači, nismo ni na tu feštu otišli, kao što smo ono, ostali 3 dana, prvi jedini put na pripremama u Sutomoru, nije voleo gužve. Ne gužve, to je čudo, mislim, takav čovek, to se ne rađa više. On nije voleo da, on više da ti nisi tu. On misli da će mu neko prigovoriti za to što si ti tu, da to ide nešto, da se grebe, da se češe. To je čudo, on nije to voleo nikad. On je sve meni mogao da, on jedino u mene mogao, ali ne baš sve, ne, ne. I meni je zadržao kočnicu da mi ne kaže što. Ja sam ga čitao kao bukvar, kao što je on mene čitao. To, ja mnogima pričam, rekao, ako hoćeš neko da ti oceni čoveka, onda idi kod Siki ako će bude iskren. Prvo mu kaže, hoćeš biti iskren da mi kažeš ovome čoveku, kakav je. Ali to je teško da će on to da, kad se malo opusti, i onda bi meni mogao da kaže, znaš, za nekoga ovo, ali ni za koga lošu reč ne bi teo. To mu nikako ne ide. Ne. Samo guta. Ako je loš, onda guta. I to ga je koštalo iskraćenje života. Da. Što on nije... Jer on je mene stalno utišao, polako Tomice, polako Tomice. A ja glumim više. Mislio je da ima vremena za sve, ali pa stvari, što je moja baba govorila, Miko, sve će to brzo proći, stvarno, pa da. Prošlo je više nego brzo i tu smo gde jesmo. A kad smo kod tih čuvenih utakmica jesen 90. protiv Dinama iz Zagreba, Josip Kuže vodi Dinamo iz Zagreba, pobedili smo 3-1, jedini gol za Dinamo je dao onaj crnac Edi Medford, 3-1 velika pobjeda protiv Dinama, isto ovako nedelja sumora, neki dan oblačan je bio, hladnjikav. Zvone Boban nije igrao jer bio je kažnjen zbog Maja i onog incidenta sa milicajcem Ahmetovićem kada ga je napao na Maksimiru protiv Zvezde. Boban dolazi na stadion, na našu zapadnu tribinu, cela zapadna tribina aplaudira Bobanu u onom bravom kaputu. Boban ide gore. Mi smo ih pobedili 3-1, bilo je navijača Dinama. Ne, nije bilo navijača, pardon, nego naši navijači razbijaju autobus Dinamo. To dobro, seđam te priče, moj otac zove onog šofera, kako se zvao, Proletera iz Autobanata, obezbeđujemo nov Autobanato autobus i vozimo igrače Dinama za Zagreb, taj naš šofer ih je vozio, on je posle pričao. Autobus ovaj Dinamo vozimo mi o našem trošku da popravljamo, naši navijači razbili. Ekspresno stiže autobus za Zagreb, priča taj šofer, i kaže, Boban mu dolazi, išao je od igrača do igrača, skupio je nekih onda možda 4-5 hiljade maraka od svakog igrača, dao je kao bakšiš tom vozaču što ih je ekspresno doveo u Zagreb. I to ostaje, to je jedna priča u tom već
predvečer jedne države, jednog opšte naroda i zajedničkog života, te Jugoslavije, jedna lepa priča, kao što je bilo vezano za Hajduk i Splita, poslednje kolo, izgubili smo od Hajduka, valjda 3-0 u Zrenjaninu, poslednje kolo, bez obzira što smo bili četvrti, ili tako, nije uticalo. Da. I neki Lalić je bio, valjda, tehničar jako dobar za Hajduk. Lalić jeste to iz ovoga Čelika došao. I uglavnom, 5 minuta pre kraja izvodi... Lalić i Renić, ako se seća što su bila dva i ovaj centarfor, ovaj vezni igrač. A ko je bio trener Hajduka? Onda ne znam. Pa ne znam tačno ko je bio. Nadoveza, ne znam, ja već. Možda i nadoveza. Uglavnom, trener ga izvodi 5 minuta pre kraja i opet ceo stadion aplaudira tom Laliću, bez obzira na naš poraz. Hoću da kažem, zrenjaninska publika je bila specifična. Volili smo jako fudbal, ljude, bili smo u gradu. A sad smo situaciji da se zaboravili. Da nema, pošto nema ljudi, mislim, koji bi mogli da pokrenu to, da se ovde, ne vidim ja. Sad smo zaboravljeni uopšte. Ti ljudi su zaboravili da zaboravili su na prolete. Da li postoje uopšte? Ćao. Odvikli se. Pa niko ne gura da... A to njim odgovara. Zašto njim odgovara? Odgovara im zato što proletar u ono vreme, razumeš, nije imao nikakvog financijera da bi se... Nego je uglavnom bio na budžetu grada. I uvijek je bio na prvom mestu što se tiče dotacije. Sada to nema protiv. Pa i lakše rasporediti svim mojim klubom. Nema nikakvih problema. To sebi prave prolaz i lakše obiti se. Da, ali sa... Dobro, sad šta je tu? Šta je tu? Neko može da razume to, neko ne. Dotakli smo eto mnogo tema. Ne znam, ili imate još nešto da dodate pre nego što još malo prošetamo Karađorđevim parkom? Ma ima toga puno, razumiješ, ko će to sve... Dodakli smo mnogo tih anegdota, priča, sve u svemu, kažem, ipak će verovatno neko 2047. godine biti na obeležavanju 100 godina od fudbalskog kluba Proletar. Jer ipak taj klub i ovaj grad to zaslužio. Pa dobro, mi ćemo nas tri doživjeti to, verovatno 47. To je realno. Realno, a? Jer dobro izgledamo, tako da ne sumnjamo to. Ništa, zahvaljujem se na izdvojenom vremenu. Hvala lepo. Tomislav Manojlović, zaista legenda ovog našeg grada, fudbalski trener koji je imao dušu, pre svega psiholog onog vremena, onih igrača koje je bilo zaista teško ukrotiti jer su bili nemirnog duha, ali ste uspeli. Uspeli ste u svemu tome i bile su silne nagrade, ali najveća satisfakcija je to sećanje i ti rezultati koji su ipak obeleženi, gde smo u tom poslednjem minutu jedne države dokazali da smo bili među najboljima. Ipak smo mi bili ta velika četvorka. Jednog dana kada se ponovo bude pravila regionalna liga, realno bi bilo da među tih 16 mi budemo ti četvrti koji će ući. Ali naravno, pitanje ko će to igrati i ko će voditi taj klub. Naše je da sačuvamo ove pehare, ove uspomene, kroz ove, naravno i ove priče. Jeste, nismo se možda dotakli tih školica, ali gotovo, dobro, sad nema veze. Dobro, danas roditelji... Eto, da, to je dobro pitanje. U ono vreme, ja se sećam, to nije se plaćalo, kakve da se plati trening, oprema. Roditelji nisu vodili decu. Kako se onda vikendom te škole fudbala, odnosno Proleterov podmladak, gde ste igrali utakmice, ko je obezbeđivao prevoz, šta, kako je to bilo? Pa to je klub obezbeđivao, klub. I to treba da se vrati. Imao i naši 5 klubova u gradu. Znači, Proleter, Radnički, Banat, Borac, Granulica, tako. I to treba vratiti na ono što je bilo pre. Da svako ima pionire, kadete, omladince. I te klubove treba grad da plaća, da izdržava. A tu sve selekcije da postoji i da se uključi na sva takmičenja. Sve ovo, ove školice, to samo lični interes. Tu mi, kaži mi da li je jedan izašao iz te škole vrhunski fudbaler. Evo sad 20 godina
Ja ne znam, možda i to neko se možda i očito... Bilo je to talentovano djece, ima i sada, ja koliko čujem od roditelja... To je sada samo članarina, članarina, članarina. Nije važno da li je on talentovan, jer mora da igra i zbog članarine. To su promašaj i sve. Sve. Da. Da, ne znam, ne znam. Kako će to ići dalje, što kažete, epilog je šta je bilo, odnosno šta će biti, vidjet ćemo. Struka je devalvirala skroz, sportski radnici skroz, navijači skroz, sve je devalvirala. Nema. Struka ne postoji. Fudbal u opštini Zrenjanin, gradu Zrenjanin. Ne postoji. A šta kažu ovi vaši prijatelji? Imali ste jako mnogo prijatelja u Fudbalskom savezu Vojvodine, Jugoslavije, onda... Ma nemam ja konta, ne interesuje me više, ja želim da se povudem, ne interesuje me više da se nervira. Šta da kažu? Pogleda svak samo sebe u tom malom okruženju, ništa više. Nema. Da, i možda eto, kada je takva situacija kako jeste, Pixi jeste za mene bio naš najbolji fudbaler svih vremena. Nećemo zaboraviti njegov gol protiv Španije, jedan drugi, tako svjetsko prvenstvo, mundijal u Italiji, ali opet ostaje sećanje na tu 90. godinu i posljednji uspjeh naše fudbalske reprezentacije. 30 godina posle, evo sad ovaj mundijal u novembru, u čudnom vremenu, u Kataru, veliki neuspjeh naše reprezentacije, ja stojim iza tih reči, po meni. Znači, kako vi gledate? Pa, ne da stoji, ja stojim iza ti reči, što si rekao. Ne uspje. A mnogo cijenim od Pixija. Da. Međutim, kad se sve sad sabere i odzme, treba bi da podnese jedan izveštaj širi nego što smo mi ono primili znanja preko nekih informacija. To nije ništa. Mislim da je neuspeh. Jer imali smo tim, imali smo atmosferu, imao je podršku, imali smo podršku. Ali ta podrška se zasnivala ne na nekoj prepotentnosti. Ta prepotentnost njihova nas je koštala. Mislim da je Olakon to prihvatio da su to kvalitetom podjednak igrač. Nije istina. Ipak, mislim, odabir tih igrača je bilo da bude malo drugčiji pred nekim utakmicama. I to vođenje mi se nije svidjelo. Utakmice smo neko izgubili zbog lošeg vođenja. To nema, mora se reći. Ja sam u to vrijeme mundijala bio u novembru u Sloveniji. Slovenci su mnogo uložili u fudbal. Naprimjer, konkretno pominjao sam Maribor. Za vreme Zahovića otišli su do, kako oni kažu, ne Ligi šampiona, Ligi prvaka. Uspjeli su, prošli tu grupu i tako dalje. Naprimjer, bio sam u Murskoj Soboti. Murska Sobota, onaj njihov Mura, lep park, taj što imaju predivan, ogroman park. Tu je napravljen stadion koji liči na ovaj Westfalen, kako se zove, u Dortmundu. Neki mini taj, mini stadion, ali je fantastično urađen, nekih možda 10.000 gledalaca. Hoću kažem, mnogo su uložili u fudbal, a isto tako Hrvati, išao sam tom podravskom magistralom pa sam video Varaždin, barokni grad, fantastično, isto imaju uslove. Dakle, Hrvati su ipak na neki način uspeli da to i rezultiraju, to njihovo ulaganje u fudbal i tu tradiciju, Osijek, novi stadion opet. Šta sam hteo još da vam kažem? Da, možda eto za kraj, to nismo pomenuli. Trenirali ste, imali ste uspeha, naravno, Prolete Zrenjanin, na prvom mjestu ostale klubove, pominjali smo Rad, Vojvodinu i ostale klubove. Zvezda ili Partizan? Ja znam da ste bili najbliži Partizanu i da je Moce Vukotić, tadašnji direktor, insistirao da vi dođete u Partizan. Ipak to nije... Pa, bilo je tih reči i to među vremenom kad sam bio u Radu, moj veliki prijatelj do tada, Bijaković, mi smo zaista bili kao nekad i mesto u svoje vreme kad je ovdje bilo i došlo je neko mileženje i tako je to i ostalo i mislim da je to razlog bio što nisam otišao, ali nije meni zbog toga žao, meni je samo žao
što sam ja malo bio tvrdoglav, što nisam u to vreme otišao vani. Čisto iz ličnih razloga, jer bi danas bio sasvim drugoj poziciji, ovaj, zbog porodice i tako da mislim da bi tamo uspeo da, više nego i ovde, da sam promenio klubova još 100%, jer sam verovao u sebe. Ako danas ne veruješ u sebe, ne vredi ti ništa. Moraš u sebe da veruješ. Da. Uglavnom najbitnije je... Ali ja sam bio neki patriota, kada me neko pozove, ja nisam mogao da obijem. Ali ja nikad nisam molio nekog da dođem kod njega, nego sam uvijek zvan. E, kad me zove, onda ja nisam, teško sam mogao da odbijem. Jedino sam odbio kad sam već dogovorio s drugim klubom, pa sam morao da odbijem. Inače ne. A to je bila moja greška, to priznajem. Jeste bili na pragu nekog velikog evropskog kluba ili? Pa išao sam ja u Varšavu, onda sam otišao, kad sam otišao onaj, kad je došao Cane, kad sam otišao u Čačak, čovjek me platio, mislim, donio odmah pare, platio me, ali došao sam onda, dobio sam poziv iz Legije, iz Varšave, i išao sam tamo sa menadžerom i sa čovjekom, i ovaj mi nije teo pustiti, ja, pošto sam uzao pare, bilo me i sramota da tražim, nisam, ali sam njega, javio sam se, molio sam ga, a on je hteo da dostane i tako sam ostao. Da. To je u vreme te inflacije, ja sam kao trener dobro prolazio odnosno na druge trenere. Baš u to vreme. Ali ko zna zašto je to dobro? I taj žal ostaje, inače da, ništa drugo. Da, za inostranstvom, da. Ali opet sa druge strane, supruga Milanka je dobro. Sve, tu su pomenuli smo sinove Predrag i Nenad. Porodica je sačuvana, sve to, završen fakultete, tako. Ja sam, moram unuke pomenuti, tu je Jovana. Da, tako, tu je Jovana, Mateja. Tu je Matija, tu je Aleksa. Tako, Aleksa. Ja sam mislio kad odem u penziju, zašto sam ja tražio... Samo da kad završimo tu porodičnu, kada pominjamo porodicu, tu su i snajke Bobana. Da. I Miljana, a Miljanina rođena sestra je Maja Ognjenović, jest. Kapitan reprezentacije jest. Je proslavljena odbojkašica naša. Dakle, opet ta sportska nit je vezana kroz vašu porodicu. Jeste, sve to vezano i ja sam tražio plac kad sam teo da pravim kuću da bude što bliže Karađorđevom trgu. Jer sam mislio da ću tu ostaviti kosti, kao što ću i ostaviti, ali sam mislio kad odem u penziju da ću svaki dan otići na kafu i novine da pročitam. Fudbalski klub Let, međutim, od toga nije bilo ništa. I to mi je promašeno. Gospodine Manojloviću, hvala vam. Ali... Ovo je, dakle, prvi gost bio u našem podcastu. MVP. Nadam se da ste zadovoljni ovom pričom iz Renjanina. Mobilni vojvođanski podcast, iluzije, istine i tako dalje. Sve u svemu, ostaje nam nada za bolje sutra, za grad, naravno i za fudbal. Šta će biti, vidjet ćemo. Do sledećeg gledanja.